na pravom si mestu. Bravo! Danas su zadrugari proslavljali katolički Božić. Maja i car su se pozicionirali na čelo crnog stola, dok su pored njih sedeli Dalila i Dejan Dragojević. Filip car je u jednom trenutku ustao da uzme hranu. On je odlučio da uzme hranu sa dela stola gde je stala njegova bivša devojka Dalila Dragojević, koja je iskoristila priliku da ga pomazi po ruci. On je odmah došao kod Maje i počeo da je ponavlja: "Ne mogu da dođem sebi, ne znam kako mi je palo na pamet da dođem ovde", ponavljao je car.